Dobar dan svima. U ime projekta Puls Evrope, medijske posete Evropskoj uniji koji organizuje ovu debatu. Moje ime je Marina Rakić i ja vas pozdravljam kao vođa projekta koji je namenjen novinarima medija iz Srbije, podržava ih u produkciji medijskih priloga o dobrim evropskim praksama, a koje građanima treba da približe proces evropskih integracija. Današnja debata okuplja kao paneliste medijske profesionalce iz evropskih zemalja i Srbije oko teme Evropski mediji i Zapadni Balkan. Hvala vam što ste nam se pridružili i na početku jedna tehnička napomena. Simultani prevod je obezbeđen, potrebno je da u meniju odaberete jezik na koji želite da, odnosno jezik sa koga želite da čujete prevod, engleski, odnosno srpski. Ovoga puta na Zoomu je napisan i srpski, a ne kao što inače smo do sada imali situaciju Chinese. Moje veliko zadovoljstvo da najavim naše današnje paneliste. Danas sa nama dopisnik agencije Beta iz Brisela Dragan Blagojević, novinarka agencije France Press u Beogradu Marion Dotri, dopisnik Radio televizije Srbije iz Brisela Dušan Gajić i Giorgio Fruscione, novinar i urednik publikacija u Italijanskom institutu za međunarodne političke studije. Urednik portala Euraktiv.com Sarantis Mihalopoulos će nam se takođe kasnije pridružiti iz Brisela. Pokušali smo da okupimo predstavnike zaista domaćih medija i medija iz Srbije kako bismo razgovarali o ovoj temi koju smatramo važnom. Samo pre 2 dana šefovi diplomatije Evropske unije su razmatrali situaciju na Zapadnom Balkanu i visoki predstavnik za Evropske unije Borel je izjavio da je Zapadni Balkan geopolitičko pitanje i da Unija treba da ima aktivniji pristup prema regionu. Danas ćemo mi razgovarati o tome gde smo, kad kažem mi, mislim na region Zapadnog Balkana koji ima nekoliko zemalja kandidata i koji je u srcu Evrope, gde smo u evropskim medijima, kako je to pokrivanje i šta u stvari možemo da očekujemo. Posebno naravno sa aspekta procesa evropskih integracija, odnosno da li i kako ti mediji izveštavaju o procesu evropskih integracija i perspektivama našeg regiona. Ja se nadam da je Dragan Blagojević sa nama već. Dragan nam se priključuje iz Brisela, gde je dugogodišnji dopisnik agencije Beta i doajen briselskog press-kora. Njega domaćoj javnosti ne treba puno predstavljati. Nadam se da nema neke tehničke probleme. Izgleda da ćemo morati da sačekamo da se Dragan uključi. U svakom slučaju, pitanje za Dragana je pitanje koje je u suštini za sve paneliste, a to je gde se sada Zapadni Balkan nalazi u evropskoj štampi, u evropskim medijima i koliko od prostora koje vodeći evropski mediji daju zemljama Zapadnog Balkana uopšte ide na njihovu evropsku perspektivu. Dok sačekamo da nam se pridruži Dragan Blagojević, ja bih sad prešla iz Brisela u Beograd. Sa nama je Marion Dotri. Marion je novinarka Beogradskog biroa agencije France Press, ali takođe i bivša dopisnica više medija evropskih na francuskom jeziku, na čelu sa nedeljnikom La Croix, zatim su tu i Tribune de Genève i drugi mediji na francuskom, koja je godinama izveštavala sa ovog prostora. Marion, hvala što si sa nama i da počnemo sa prvim pitanjem. Kakvo je tvoje iskustvo? Šta je to o čemu si ti izveštavala francuske, odnosno građane koji govore francuski iz Srbije i iz regiona Zapadnog Balkana? Dobar dan svima, hvala na pozivu Marina, drago mi je što sam sa vama. Ono što mogu da kažem je da ljudima interesuje šta se dešava drugim ljudima u svetu i naravno u Zapadnom Balkanu, jer ipak su zemlje Zapadnog Balkana u Evropi i nisu baš daleko i dosta ljudi u Francuskoj su čuli nekako o Srbiji, o Kosovu, o Hrvatskoj i tako dalje. Ali koliko pričamo u medijima ne zavisi
toliko od Zapadnog Balkana, nego koliko ljudi ima ovde iz Francuske ili koji pričaju francuski, koji mogu da izveštavaju o tome. Naprimjer, ja sam se nedavno secila, kad sam planirala da dođem ovde, pričala sam sa novinarom iz nekog lista za koji sam radila u Francuskoj i on mi je rekao šta ćeš tamo, nikome ne zanima, nikad ne pričamo o tome. Ali zašto nikad nisu pričali o Balkanu? Jer nisu imali nikoga tamo da kaže ovo se dešava, ovo je zanimljivo i mogu da pišem članak o tome. Onda ja kad sam došla, probala sam da vidim da li mogu da živim ovde i uspela sam. Tako da... A teme o kojima si pisala, teme o kojima su pisala su stizale do francuske javnosti. Koje si ti, kako si birala teme? Da li su tvoji urednici iz Francuske odlučivali ili je to bila tvoja sugestija? I u kojoj meri je tu prosto ta neka evropska perspektiva regiona bila zastupljena? Ja bih rekla da 90% puta sam ja sugerisala da se nešto dešava i da mogu da pišem o tome. Ponekad sam dobila zahtev za priču, ali uglavnom uvek je u pozadini ovo što su neke zemlje već iz regiona već u Evropskoj uniji ili da imaju cilj da postane članove i nikad nisam napisala članak samo o tome, nego uvek je negde u pozadini. Ako je Evropska unija reagovala na jednu temu, na primer, kad sam izveštavala o smrti Davida Dragočevića u Bosni i o pokretu Pravda za Davida, napisala sam naravno da i Evropska unija je reagovala na tu temu i da je izjavila nešto o tome. To je bitno da ljudi razumeju gde se nalaze ove zemlje i zašto pričamo o njima, ali nikad nije samo evropska perspektiva bila tema moje članke, tako da ja sam pričala o ljudima, o ljudskim pričama, o solidarnosti, dosta sam napisala o zaštiti prirode. To su teme koji postoji i takođe u Francuskoj. Znači, ljudi razmišljaju o tome u Francuskoj, a vide kako se dešava nešto slično negde drugde u svetu. I to je bitno. Ja sada moram da te pitam jedno pitanje na koje možda ne možeš da odgovoriš onako kako bi bilo da si trenutno u Parizu, jer si u Beogradu već nekoliko godina. Koliko je prisutna Srbija, recimo, u francuskim medijima u poslednjih par godina? To jeste malo teško da kažem. Opet zavisi, ne znam, ja sam, na primjer, za La Croix, mislim, napisala možda dva članka mesečno. Ponekad je više, ponekad je manje, zavisi naravno što se dešava ovde i širom sveta, ali, na primjer, rekla bi da televizija nije baš izveštavala mnogo o Zapadnom Balkanu, jer nemaju ko ovde ko bi to uradio i ponekad dolaze. Ja sam sarađivala sa France Televizijom, sa francuskom televizijom i uvek je bio tema turizam ili zaštita prirode. To su bile uvek velike teme. Ali šta se tiče print medija, ja bih rekla da malo više im zanima što se dešava ovde i da malo više svakodnevno prate, zavisi šta im zanima, da li su pro-Evropsku uniju ili ne baš toliko za Evropsku uniju, ali uglavnom im zanima kad se dešava nešto. Ako neko je tu da im kaže evo tačno što se dešava i zašto je bitno, uglavnom nisam imala problem da nađem gde da objavim priču. Ali kada kažeš neko je tu, ti misliš ako je novinar na terenu, odnosno ovde, a šta se dešava sa medijima koji
nemaju novinara ili dopisnika u pripremi ove debate. Ja sam razgovarala sa kolegama novinarima i jedno od pitanja se naravno postavlja, a to je koliko se trenutno mainstream evropske medije oslanjaju na izveštaje novinskih agencija, a koliko su to zaista medijski prilozi koji su napravljeni od strane novinara koji pripadaju redakcijama i koji su došli ovde na Zapadni Balkan. A ima nas manje nego, naravno, pre 20-25 godina. Mislim, poslije rata, kad se situacija smirila, mnogo ljudi su otišli jer nisu imali, mislim, francuskim medijima nije bio toliko zanimljivo što se tada dešavalo ovde, ili je bio zanimljiviji nešto što se dešavalo negde drugde. Mislim, mediji imaju određeni prostor, mislim, list ima određeni broj strana i ne može više od ne znam koliko članaka da objavi. Tako da uvek je neka borba da ja objasnim zašto moja priča je bitnija nego neka druga. Ali naravno, ali problem je sad isto koliko pare imaju te medije, da li mogu da kupuju te priče stalno ili da li mogu da imaju nekoga zaposlenog ovde. Ja nikad nisam bila zaposlena, nego sam radila kao dopisnica, znači svaki put sam morala da se borim za priču. I zato ima nas manje. I ako ima nas manje, onda u Parizu ne znaju toliko što se dešava. Naravno, AFP, agencija France Presse, je tu, tako da izveštava svakodnevno što se dešava. I te informacije dobiju u Parizu, ali ipak nije, što se tiče kako ljudi misle ili neke priče sa strane i tako dalje, oni u Parizu ne mogu da znaju ako niko ovde im ne javlja. Hvala ti, Marijan. Mi ćemo u toku ove debate vjerojatno doći do jednog drugog dela koji je interesantan za Francusku, a to je raspoloženje francuske javnosti prema proširenju, koje je prema poslednjim istraživanjima koje je radila Fondacija za otvoreno društvo na niskom nivou, ali sada bih zamolila Dragana Blagojevića da nam se obrati i meni je zadovoljstvo da ga ponovo predstavim, znači dugogodišnji dopisnik agencije Beta i jedan od dojena u Briselu među novinarima. Hvala što ste sa nama, što ste odvojili vreme, s obzirom na to da za novinare koji su sa Zapadnog Balkana poslednjih dana ima posla u Briselu. I volila bih da vas pitam, gde je sada Zapadni Balkan u evropskoj štampi, da li uopšte ima, a koliko od tog prostora odlazi na evropsku perspektivu zemalja Zapadnog Balkana? Dobar dan i hvala na pozivu. Zadovoljstvo je da učestvujem u emisiji. Evo, mi smo ova 2-3 dana u Briselu imali zaista vrlo zanimljive sastanke ministra inostranih poslova, Josep Borrell, kao šef evropske diplomatije, tako da ga nazovemo, je čak pripremio jedan vrlo zanimljiv non-paper, to je sad u modi izgleda, i to su ministri razmotrili, on je obrazložio šta to sve znači, i moram da kažem da je tu ipak došlo izgleda do nečeg novog u pristupu, u razmišljanju, osmišljavanju i, ako smijem tako da kažem, čak i svesti evropskih visokih najviših zvaničnika pa i vlada, šta se sad događa na Zapadnom Balkanu i šta bi trebalo učiniti. Dakle, Borrell je bez uvijanja naglasio i rekao da su to potvrdili i skoro praktično svi ministri, da je Zapadni Balkan jedan ozbiljan geopolitički problem. To je, ja mislim, srž i analize i poruka istovremeno, jer ono sve što su pričali na sastanku, koliko sam ja uspio da saznam i što je Borrell posle rekao na konferenciji za štampu, govori o tome da je Evropska unija zaista ne samo brižna, već veoma zabrinuta za ono što se događa na Zapadnom Balkanu, da je Zapadni Balkan, ja sam čak u jednom razgovoru upotrebio taj izraz, pa su se malo nečekali da li je to baš tako. Ja mislim da je Zapadni Balkan jednostavno poslednjih godina zapušten ekonomski, zapušten politički, zapušten sa stanovišta
istinske evropske perspektive koja se ponavlja kao poštapalica, maltene mantra, ali suština toga se do sad nije videla i ja mislim da se još uvek ne vidi dovoljno. Šta to tačno znači? Ja mislim da ćemo tek ovih dana malo bolje saznati, a u junu će i sami vođi Evropske unije, šefovi država i vlada raspravljati prvi put posle dugog vremena o Zapadnom Balkanu. Da li je Zapadni Balkan zaista region koji ima izglede, ima moć, dakle, po potencijalu demokratskog preobražaja pre svega onih glavnih stvari koje su vezane za poglavlja pregovora 224, a to je znači vladavina prava, temeljne slobode, sloboda medija, nezavisno pravosuđe koje je automatski vezano i za, moram direktno to da kažem, za ugovore kompanija i za poverenje stranih investitora, sve to zajedno, da li taj Zapadni Balkan ima snagu, ako Evropska unija hoće da pomogne, šta to treba sve da uradi, kako da pomogne zaista, da se to prednje dvorište ili sad već unutrašnje malo dvorište, taj Zapadni Balkan je okružen zemljama Evropske unije, pa i članica NATO, većina članica Evropske unije su članice NATO, dakle tu smo u jednom dvostrukom, ne bih rekao obruču, ali jednom pojasu koji jasno govori gde je istinska budućnost Zapadnog Balkana, kako god to bilo ili ne bilo, ili raspoloženje javnosti u Francuskoj, Holandiji, Austriji, ne znam gde se drugo, nije baš, vidi se da ima puno sumnji, iako je to, moram reći, vezano i nije dovoljno objašnjeno, je vezano za neke ranije događaje i pre svega imigracijonu krizu. Imigracijonu krizu i drugo, kod običnog čoveka kad priča se sa običnim ljudima, tako ovde recimo u Belgiji, u Francuskoj, u Nemačkoj, Holandiji, da li treba još neka nova članica da uđe u Evropsku uniju, većina smatra da ne vidi zašto bi to trebalo. Jednostavno, to je tako. I drugo, neki misle, pa znate, pa to su obično neki, čak i neke naše kolege, moram da ruku na srce da kažem, oni, pa dobro, kaže, opet sad neko dolazi služenom rukom da traži pare. To nije tako. To nije tako zaista i ja mislim da u svesti političke klase, političke elite u Evropskoj uniji sad polako do svesti dolazi da to područje jednostavno ne može više da se ostavi tako kako je. Predugo to traje. I treće, mislim da sad u nekom velikom novom pokušaju da se osmisli evropski poredak zasnovan, nadamo se svi, na multilateralizmu, a to znači da budu neka poštovana svetska pravila, da se zna šta ko radi i da nema iznenađenja. Dakle, tu u tom nekom novom rasporedu koji se izgleda pravi, gde se pojavila Bidenova Amerika, koja sad vidljivo hoće zajedno s Evropom nešto da poradi po svetu, a i Evropa sa takvom Amerikom, iako sumnje i dalje postoje, još od Donalda Trumpa nisu se razvijale, ali Zapadni Balkan je očigledno jedno područje gde obe velike moćne svetske sile, dakle Evropska unija i Bidenova Amerika, vide kao jedno poprište geopolitičko važno, a to znači da bi oni smatraju da je prevelik uticaj i prevelike mogućnosti da se proširi uticaj Kine, pred svega i Rusije. Dakle, to su sve elementi koji, po mom mišljenju, idu na ruku, pomažu da se sagleda, razmisli sada ozbiljno šta učiniti, kako pomoći tom Zapadnom Balkanu. Ja moram da spomenem jednu analizu našeg vrlo uglednog analitičara s našeg područja, poreklom Dušana Veljića, u Nemačkom institutu za međunarodnu politiku i bezbednost, koji je utvrdio, jednostavno, i to sam video i da Evropska banka za obnovu i razvoj operiše s tom kategorijom, a to je da recimo za 10 godina, tamo negdje unazad 2000-te, odliv kapitala, odnosno višak koji je Evropska unija, sve zemlje Evropske unije koje su imale u trgovini sa Zapadnim Balkanom i tako ekonomskim odnosima je 100 milijardi evra.
Sve ove zemlje na Zapadnom Balkanu koje su redom siromašne, čak i tad je bila i Hrvatska, pa i ona ne može da se podići nekim velikim skokom, možda malo Slovenija više, ali čitavo ovo područje, pogotovo ovaj zapadni Balkan bez Hrvatske i Slovenije, to je jedno siromašno područje gde vladaju, na vlasti su ljudi koji jako vole da vode računa o sopstvenoj vlasti, a mnogo manje o onome šta je zaista boljitak naroda i stanovništva, i to je ono što na neki način sputava i izaziva nepoverenje, ja to razumem, unutar Evropske unije. I svi kažu, pa šta vi hoćete kad tamo imate razne autokrate koje vladaju i kako s njima a treba da damo neki veliki novac iz budžeta. Ali kad se pogleda šta je u stvari obim trgovine, to je svega možda 1% od cele trgovine Evropske unije, to je ono što odlazi na Zapadni Balkan, a stanovništvo manje od 4%. Dakle, to je zaista za jednu ozbiljnu, a da ne govorimo o nekom Maršalovom planu i tako dalje, a za jedan ozbiljan napor koji ne sme biti samo ekonomski, mora biti i politički, i to smo videli na ovom sastanku ministara u ponedeljak, da je jasno da se razmišlja da se i politički uradi mnogo šta. Šta znači politički? To znači da se pomogne, da se ojačaju sve demokratske snage. Sve što to pod demokratiju podvedemo, to znači vladavina prava, nezavisno pravosuđe i tako dalje i tako dalje. Ja lično mislim da svi ovi koji su na vlasti na Zapadnom Balkanu, sve vlade, svi režimi, svi autokrate, misle autokrate, šta su, kako su, svi oni u suštini nemaju drugog izbora. I svesni su da jedina prava sudbina tih naroda, pa i njih, jeste da jednog dana budu u Evropskoj uniji. Oni imaju velike sumnje. Hajde da počnemo od srpskog predsjednika Vučića, koga najbolje znamo i ja lično, i ja povremeno idem u Srbiju, naravno. On kaže, pa dobro, ja da uradim sve to što treba da uradim, u kontekstu toga je, pa mora bi se vlast možda zaljuljala, ali nemam nikakvo obećanje da ću zaista doći do praga Evropske unije. To je, ja mislim, glavna nedoumica ne samo srpskog predsjednika Vučića, nego svih koji su na vlasti na Zapadnom Balkanu. Ali opet da ponovim, mislim da bi moralo na neki način da se razjasni u junu kad šefovi država i vlada budu raspravljali, to je prvi put posle dužeg vremena, a Borel je rekao, recimo, znate, kaže, Savet ministara 2 godine uopšte nije raspravljao o Zapadnom Balkanu. Zato nije čudno. Jer to je vrlo otvoreno, vrlo jasno, vrlo neuvijeno rekao, i ono što moram, opet ću ponoviti, on je rekao, znate, to je ozbiljan geopolitički problem za nas. I ja mislim da je to srž svega, i ako to dođe do svesti svih, onda zaista nešto mora da se učini. A kada kažete ako to dođe do svesti svih, da li to uključuje i građane evropskih zemalja, odnosno članica Evropske unije, koje će u konačnici jednog dana odlučivati o proširenju? Tako je. Ja moram da kažem da ne vidim na koji način, kako, naravno tu smo mi novinari na neki način glavni, ali i vlade i vlasti i sistemi i komunikacija, kako evropskim građanima objasniti da je Evropska unija i do sad imala ogromnu korist. Dobila je veliko tržište jedno, na kraju krajeva. Nije to veliko gledano u nekim svetskim razvarama, ali jedno tržište dobila, i drugo, odnosi, trgovina, višak, u toj trgovini je išao sve vreme u korist Evropske unije. Ako bi se to samo taj element da se objasni, da dođe do šire građana, da se vidi šta je, i drugo, znate, kad je u pitanju bezbednost, to je apsolutno ključna stavka u svim razmišljanjima unutar Evropske unije, taj Zapadni Balkan, gdje smo, kad je bila imigraciona kriza, da nije bilo saradnje, bi svašta bilo, to bi nastao haos. I zahvaljujući, i to je jedan element koji apsolutno pomaže. Drugo, ipak od 90. godina na tom Zapadnom Balkanu nije bilo nikakvih oružanih sukoba, nikakvih ratova, nikakvih, dakle, na neki način u svesti ljudi na Zapadnom Balkanu je stasala neka misao, ubeđenje da ne sme više biti nikakvih
da sukob i bilo kakvi ratovi oružani, da vode samo u dalju propast. Sad, ako lepo kažu ministri sada u ponedeljak da sa Zapadnog Balkana nikako ne smije da se dozvoli da se preliva nekakva nestabilnost, onda je vrlo jasno da postoji interes dve strane da se nagode i dogovore. Kako ubediti javnost, to je sad druga stvar. Ja mislim da je to na vladama Evropske unije da vide na koji način mogu preko sredstava informisanja i na drugi način objasniti, malo više dati prostora. I sad smo došli opet do onog osnovnog o čemu pričamo, a to je šta ta štampa, recimo ja pratim, govorim nekoliko jezika, onda pratim francusku, italijansku, špansku, britansku štampu, naravno, koja je sad malo manje očigledno zainteresovana za sve ovo ovde. Nemačku, nažalost, ne pratim povremeno, vidim nešto Deutsche Welle na engleskom ili DPA na engleskom i tako dalje, ali ja mislim da je u poslednje vreme, i kad je ovaj sastanak bio u ponedeljak, mali odjek bio, malo poruka je otišlo, malo je došlo do javnosti, skoro ništa, da ne govorimo o televiziji, gde retko se vidi nešto. Ili je nešto što je takozvani news, jeli, od znacima navoda, neka polusenzacija ili nešto što iskače iz kolotečine, pa se onda nešto to pojavi u prvi plan. Recimo, izbori u Crnoj Gori kad je pobedila opozicija, to je ipak bila vest. I neka objašnjenja i tako dalje. Obično kad su izbori, da, ponekad bude negde, nekad da, nekad ne i moram reći, to je vrlo šturo. To je moj opšti zaključak, da je malo vesti, malo informacija, pogotovo analitičkih članaka o Zapadnom Balkanu u štampi u Evropskoj uniji. Hvala vam puno, bićemo i dalje tu za sve koji nas prate, pitanja možete da postavljate putem četa, a kada budemo došli do diskusije i uživo. A ja sada koristim priliku da predstavnika jednog evropskog medija, a to je portal Euraktiv, Sarantisa Mihalopoulosa, pitam kakvo je njegovo mišljenje o ovoj temi, odnosno da li Zapadnog Balkana ima u evropskim medijima i da li se slaže sa Draganom Blagojevićem. Izvolite. Microphone, please. I guess you can hear me now, right? Yes. Pretpostavljam da me sad čujete, ali tako, da? Hvala što ste me pozvali. Izvinjam se što kasnim. Bio sam na grčkoj televiziji. Ovo je vrlo kompleksno pitanje, imajući obzir, ja dolazim iz Euraktiva, to je poseban slučaj. To je jedan od retkih medija u Briselu koji se fokusira na Zapadni Balkan, a rizik je možda zato što uglavnom ovi stariji, iskusniji ljudi koji rade ovde znaju šta se tu dešava, ali zaista retko nalazite priče koji detaljno pokrivaju Zapadni Balkan. Ovo je praktično najveći izazov za novinara da pokriva region Zapadnog Balkana, jer moramo prvo da razumemo posebne karakteristike ovog regiona i da napravimo da te priče budu zanimljive za zapadnu publiku. Kada sam pokrivao promenu imena Severne Makedonije, ljudi u Evropi nisu mogli da razumeju zašto se toliko pažnje pridaje nazivu zemlje. Tako da je bilo jako teško meni da ih ubedim i da im objasnim da je to evropsko pitanje, a ne bilateralno stvar između Severne Makedonije i Grčke. Dakle, to je politička stvar, ali tačno je da dok u javnosti centralni Evropljani umanjuju značaj ovih razlika u regionu, oni se zapravo u praksi kriju iza tih razlika kako bi odlagali pristupne pregovore, ali to je drugo pitanje sada, ali to mora da se uzme u obzir takođe. Međutim, takođe smo primetili da se privlači pažnja ukoliko govorimo o uključenju trećih
strana, velikih snaga kao što su Kina ili Rusija, bez obzira da se radi o energetici ili ekonomiji. Tako da zapadna publika zapravo ne razume i zapravo ih nije briga za te neke stvari, ali naravno iz ugla gledanja novinara ključni izazov jeste da budemo inkluzivni, da predstavimo sve glasove u određenom problemu, ali generalno mogu, Marina, da vam kažem da je situacija tako da ne postoji veliki apetit u Briselu da se govori o evropskom putu Zapadnog Balkana. Nedavno je Evropska komisija predstavila ekonomske projekcije posle pandemije koje izgledaju bolje, ali definitivno nisu dobre, tako da možete da razumete da posljednja stvar koju evropljani sad žele da rade jeste da pričaju o proširenju. Naravno, ako uzmete obzir da imamo dve države koje se bore da postanu deo Schengena. Ako bismo otvorili to pitanje Zapadnog Balkana, to je kao da otvorite Pandorinu kutiju. Ovo nije moje lično mišljenje, već to je ono što sam ja video i čuo kako sam sve to shvatio. Hvala na ovom uvidu. Ja se iskreno nadam da perspektiva nije tako, kako bih rekla, jasno definisano pesimistična kao što je to zvučalo iz vaše rečenice da Evropljane ne interesuje proširenje na Zapadni Balkan. Govorim prosto u ime svoje lično. Mi smo zemlja Srbija u Evropi, kao što i ceo Zapadni Balkan u Evropi. Prosto nadamo se da će taj dualizam koji postoji između proširenja i produbljenja s jedne strane i informisanosti građana Zapadnog Balkana i informisanosti građana Evropske unije u nekom trenutku da dođe na neku istu tračnicu. Ja prosto ne mogu da vas ne pitam, govorili smo, Dragan je govorio i pominjali smo sastanak od pre 2 dana, kako je to pokriveno u Euraktivu.com? What meaning? Because I'm listening at the same time the original. Istovremeno slušam i original, pa imam problem. Možete li da ponovite posljednje pitanje? Pitanje je, pre 2 dana je bio sastanak šefova diplomatije koji je posvećen samo Zapadnom Balkanu bio. Prosto koliko je prostora dobio u rubrici Capitals koju vi uređujete u Euraktivu? This specific issue was. To pitanje je bilo veoma pokriveno, naročito od strane Euroaktiva. Mi smo shvatili da postoje zemlje koje podržavaju priključenje Severne Makedonije. Daću vam primjer da vidite koliko je to kompleksno pitanje i kako mi pokušamo da imamo šta se nalazi iza toga. Što se tiče nekih zemalja, one podržavaju početak otvaranja pregovora za Severnu Makedoniju, a neki ne podržavaju. Međutim, postoji grupa zemalja kao što je Austrija, koji se zapravo protive tom izdvajanju Severne Makedonije i Albanije, ali to je opozicija koja je prikrivena. Kad se protivite tome, vi se praktično protivite pristupanju Albanije. Tako da je to bio utisak koji smo mi dobili sa tog sastanka, ali želeo bih nešto drugo da naglasim. Ja ne očekujem da Evropljani se odjednom probude i da se osjećaju duboko sa Zapadnim Balkanom, osim ukoliko Vašington ne uskoči u tu priču. A ovde postoje neki glasine u Briselu na bazi činjenica da će Evropljani da pričaju o temi čim dobiju zeleno svetlo od Amerike i nove administracije. A ako treba da donosimo odluke na osnovu prošlosti, odnosno da zaključujemo na osnovu prošlosti, to nije neverovatno, jer američki demokrate su pokazali u prošlosti koje je njihovo mišljenje, tako da zamislite, Europska unija ne može, trenutno nema zajedničku EU spoljnu politiku. Daću vam primjer Turske. Zvanični dokument
Evropskog saveta. Dakle, evropske vođe su rekle moramo da čekamo na novu američku administraciju kako bismo se uskladili i došli do nekog zajedničke pozicije u vezi sa Turskom. Dakle, to je zvanično njihova objava. Kako da očekujemo od Evropske unije da ima zajedničko mišljenje za Zapadni Balkan kad je tu mnogo kompleksnija još ta situacija? Mislim da je problem strukturni. Dokle god nemamo jedan glas kao Evropska unija, nećemo moći da dođemo do konkretnih rezultata i da ubrzamo proceduru za region Zapadnog Balkana. I bojim se da oni očekuju da se desi nešto, neki događaj da bi se oni probudili. To je najveći strah da se deši neki nesrećni slučaj. Dakle, zato imamo i mi izbore sledeće godine u Nemačkoj. To će možda da promeni nešto zato što Zelena partija je otvorenija, ali to je stvar političkih balansa u Evropskoj uniji. Do sada su dominirali konzervativci na političkoj sceni i nije slučajno da nije bilo progresa u u pregovorima Zapadnog Balkana. Tako da očekujem kada dođu malo levo orijentisane partije, zelene partije, socijalisti i tako, kada oni budu preuzeli možda više odgovornosti, onda ćemo vidjeti neku promenu. Ali ne očekujem da konzervativne snage u Evropi nešto urade, tako da mislim da neće ići nešto. Ne želim da budem pesimista, samo želim da predstavim činjenice koje ja vidim. Dakle, to sam viđao poslednjih 10 godina u Briselu, ali mogu da vam kažem, ne očekujem od konzervativnog fronta Evropske unije da preuzme inicijativu u tom pravcu. Hvala puno, Sarantis, i hvala na koordinisanju i kooperaciji u organizovanju ove debate. Nadamo se da je to samo početak. Takođe se nadamo da će korona pandemija u nekom trenutku biti na tako niskom nivou da će novinari iz Srbije moći da putuju i između ostalog da dođu u posetu Briselu i onda ćemo svakako posetiti i sedište Euraktiva. Hvala puno. Sa nama su danas još i Đorđe Frišone iz Italije i Dušan Gajić, svima dobro poznato lice sa RTS-a. Dušane, nadam se da neće zameriti. Ja bih sada zamolila Đorđa da nam kratko kaže, hvala prvo što si našao vremena da nam se pridružiš, svoje iskustvo. Đorđe je bivši dopisnik više italijanskih medija sa Balkana, ljubitelj Balkana, ako smijem da kažem tako, pošto ga znam, a sada radi poslednjih godinu dana kao urednik publikacija u Italijanskom institutu za međunarodne političke studije. Đorđe, ukratko, kakvo je tvoje mišljenje o ovome o čemu danas pričamo, odnosno gde se sad Zapadni Balkan kao nekadašnji sused nalazi u italijanskim medijima i da li tu ima više uticaja na formiranje javnog mnjenja pisanje medija ili institucija tipa ove u kojoj sada radiš i think tank organizacija? Dobar dan, Marina, i hvala na pozivu pre svega. Ja bih rekao da su Zapadni Balkan i sve zemlje regiona nažalost dosta odsutne na našim medijima i pogotovo put eurointegracije. I to radi najviše, rekao bi, dva komplementarnih razloga. Prvo je to što u našim medijima mnogo malo se govori o spoljnoj politici Evropske unije, tako da proširenje nije uopšte neka tema koja zanima našu publiku. A drugi razlog o kojem je malo pre mene Sarantis govorio je da problem, mislim da je unutar same Evropske unije, dakle, eurointegracija je proces koji traje već gotovo 18 godina od Solunskog samita, tako da nije neka sveža tema, nije neka vest i to je
po mom mišljenju previše dugi proces i nema neke sveže novosti. Tako da nije to nikada tema per se, nego uvek bude kao neka, kako da kažem, da, dodatni element u okviru neke vesti, na primjer kao što su kampanja vakcine u Srbiji ili kao što je bilo pre par nedelja u slučaju takozvanog non-papera. Doda se u tome da ove zemlje su ipak kandidati za proširenje Evropske unije. Tako da ja bih rekao da je to odsutna tema u našim medijima i uglavnom o Zapadnom Balkanu se najviše govori kad se dešava nešto što je vanredno, neki vanredni slučaj, baš kao što je kampanja za vakcine, što se dešava jednom, nadam se, što ređe. I dakle, nešto što je ipak neki, kako da kažem, podsjetnik na loša vremena, na ratove, na 90-te, jer tada je bio, kako da kažem, dosta prisutan region u našim medijima, govorilo se dosta o toj krizi, govorilo se o nacionalizmu na Balkanu kao izvor rata i tako dalje. Tako da kad se nešto u tom kontekstu pojavi neka iskra, takozvana iskra ka etničkim sukobima se pojavi opet u zemljama Balkana, onda se pojave i vesti i time se bavi naši mediji. Tako da proširenje i eurointegracija Zapadnog Balkana je dosta odsutna. A koje su bile teme koje si ti obrađivao i informisao italijansku javnost dok si bio? Najviše kad su bili izbori u pitanju i dakle ono što se dešava pre samog izbora i onda dan nakon izbora i najviše ono što se dešavalo u Srbiji, zato što u Srbiji se gotovo glasalo svake godine i ja kao freelance moram biti mnogo ciničan da kažem, to je bilo dosta posla za mene, ali bio je najveći interes u tome kako režim Vučića se sprema za izbore i kako onda pobeđuje i kako on stvrdi svoju moć posle izbora. U tome sam dosta izveštavao. A u svih ovih godina, nakon 2015. recimo, je isto, da kažem, popularna tema kriza migranata koja se od tada pojavi u našim medijima redovno, odnosno kad se pojavi neki novi talas dug takozvane balkanske rute. Hvala puno, Đorđo. Ostani naravno takođe sa nama, sledi diskusija. Dušane, hvala na vremenu koje odvajaš za ovu debatu i da se nadovežem na ovo o čemu sam razgovarala sa Đorđem, ono što me je Đorđe preneo. Postavlja se pitanje, ti imaš naravno veliko iskustvo kao i Dragan, višegodišnji dopisnik iz Brisela. Postavlja se pitanje kada govorimo o izveštavanju mainstream evropskih medija o Zapadnom Balkanu, zaista šta je prvi izvor za kolege koji rade za te vodeće evropske medije? Da li su to briselske institucije, da li su to možda sada think tank organizacije, odnosno neka istraživanja kojima je lakše pribeći nego ući u samu priču sa aspekta regiona o kome se izveštava. Šta tvoje iskustvo govori? I voljela bih da čujemo tvoje mišljenje na temu istraživanja koje sam pomenula na početku. Institut za otvoreno društvo je ne tako davno uradio istraživanje o javnom mnjenju u Francuskoj, o proširenju na Zapadni Balkan, s obzirom na to da se Francuska pokazala kao zemlja čiji građani se dosta jasno protive proširenju.
Pa evo, hvala na pozivu, hvala na pitanju. Nadam se da se dobro čujemo iz ovoga svega što su rekli moji prethodnici. Vidimo koliko je to kompleksna tema, koliko je kompleksna tema pridruživanje zemalja Zapadnog Balkana, takođe i percepcija Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Kad je reč o izvorima, pa rekao bih da to zavisi od medija, od ugla koji oni primenjuju. Ako je reč o specijalizovanim medijima i portalima kao što su Euroactiv ili EU Observer ili drugi koji su na neki način deo ovog briselskog univerzuma, onda verujem da se oni oslanjaju u dobroj meri na diplomatske izvore, na krugove unutar evropskih institucija koje daju nekakve uvide u ono što se dešava na tom političkom i diplomatskom planu. S druge strane vidimo da kad imamo primere dobrog i kvalitetnog izveštavanja i samog regiona, da se to pre svega poslanja na dopisnike koji su na terenu, koji poznaju situaciju, koji su uložili vreme i trud da sagledaju različite aspekte tih tema. I ovde je već rečeno, te neke globalne crte su već konture pokrivanja Zapadnog Balkana su već označene. Ono što je moj utisak svakako je da se o samom pitanju pristupanja, dakle o pristupnim pregovorima za zemlje koje su već u tom procesu, kao što su recimo i Srbija ili Crna Gora, zaista gotovo ne izveštava. To je tema samo za nas koje to direktno interesuje, pa čak ni za nas to nije tako velika tema. Ako pogledate, zato se ne treba čuditi što to nije prisutno u evropskim medijima. Jedno istraživanje skoro je pokazalo da samo nekih 15-16% tekstova koji se bave Evropskom unijom se zapravo bavi procesom pristupanja. Evropski mediji pokrivaju neke krupne, eventualno prelomne momente u tom procesu u meri koliko bi to moglo da zainteresuje njihove publike. Na primer, da li će konačno biti odobreno Makedoniji i Albaniji da počnu pregovore. To je nešto što izlazi iz tog nekog svakodnevnog tehničkog posla, to je jedno krupno političko pitanje. Govori mnogo o tome kakav uopšte odnos Evropska unija ima generalno prema procesu proširenja i videli smo na tom primjeru da je spremna Evropska unija, sad da ne upotrebljavam krupne izraze, ali da pogazi sopstvenu reč i da zapravo napravi korak unazad u odnosu na neka obećanja koja je sama dala, da se neki, kako da kažem, zasluge ne priznaju iako su uslovi ispunjeni. Ono je razotkrilo i slabosti u odlučivanja unutar Evropske unije, činjenica da je svaki korak u proširenju zahteva jednoglasnu odluku svih zemalja članica i činjenicu da svaka zemlja članica, što u ovom trenutku rado i obilato koristi Bugarska, može da uloži veto iz nekih sopstvenih razloga i tako na neki način kidnapuje taj proces. Verujem da bi do otvaranja tih pregovora došlo da se Bugarska nije usprotivila iz nekih sopstvenih razloga, ali stiče se takođe utisak da neke uticajne zemlje članice skeptične prema proširenju nisu preterani pritisak uložile na Bugarsku da u ovom trenutku tu svoju odluku promeni. Ako sad sumiramo malo, dakle to je ovako na osnovu utiska, ja mislim da ono što vidimo u nekim uticajnim, kvalitetnim međunarodnim medijima, to su pre svega geopolitičke teme, jer postaje jasno da Balkan i Srbija postaju neka vrsta pozornice geopolitičke i ovde postaje, što smo mogli da vidimo i na ovom sastanku ministara spoljnih poslova ove nedelje, jasno da tu postoji problem za Evropsku uniju, geopolitički problem gubitka uticaja i zato vidite recimo nedavno u Le Monde-u ima jedan vrlo detaljan tekst o tome kakva je priroda kineskih investicija u Srbiji, u Boru, zatim u drugim mestima, problemi životne sredine koje dolaze sa tim, da li postoje nekakve zadnje namere i tako dalje. Takođe u Financial Timesu i tekst opširan i podcast. Na Euronewsu koji je po definiciji ipak zainteresovaniji za evropske teme, čak i kad je reč o Balkanu, vidimo takođe da se govori, pomenute o vakcinaciji, ali takođe sa tim geopolitičkim prizvukom. Evo, nedavno sam video tekst
gde recimo se kaže kako je Srbija među najboljima u vakcinaciji, ali evo i prva koja je odlučila da plaća za vakcinaciju, kao što znamo, govori se o vakcinalnoj diplomatiji drugih zemalja i tako dalje. Srbija je dakle viđena kao neka važna tačka u toj vakcinalnoj i široj geopolitičkoj ili propagandi i to je ugao koji možemo da vidimo u međunarodnim medijima. Ako gledamo, na primjer, ovde belgijske medije, tu, ako uđete u neki od medija pa pokušate tamo da unesete u njihovu pretragu Srbija i Balkan, najčešće dobijete, ne znam, neke tekstove o fudbalu, fudbalerima koji igraju u ovdašnjim ligama, gotovo ništa o nekakvoj unutrašnjoj situaciji ili perspektivi članstva. I sad, da ne pričam predugo, da se vratim na ovo tvoje pitanje o francuskom istraživanju. Da, to je onako intrigantno. Da, pa evo, Francuska se profilisala u poslednje 2-3 godine kao zemlja, naravno, vrlo uticajna u Evropskoj uniji i kao možda najskeptičnija prema proširenju. Predsjednik Macron je tu izašao kao neko ko je imao vrlo snažne neke konceptualne primedbe uopšte na ideju proširenja i koliko godina posle Soluna je zapravo doveo u pitanje da li krajnja destinacija tog procesa treba da bude punopravno članstvo i to se vidi na kraju krajeva iz tog istraživanja koje pokazuje da u Francuskoj ljudi u značajnoj većini, 60-70%, ako se ne varam, ne podržavaju to. Ali im to pitanje nije zapravo toliko značajno. I to je možda najvažniji nalaz tog istraživanja, da zapravo značaj tog pitanja nije tako veliki da bi francuski političari i predsjednik Macron trebalo da toliko strahuju uoči svakih narednih izbora i da bi zapravo to pitanje prošlo relativno ispod radara i neprimećeno, a dakle da bi, eto to je negde i preporuka, da bi trebalo preuzeti taj rizik u ime nekog šireg cilja. Predsjednik Macron se predstavlja kao proevropljanin i mnogi kažu kako možete biti za Evropsku uniju, a ostaviti taj projekat tako nedovršenim sa jednom crnom rupom na mapi Evrope. Pri čemu bi možda trebalo prosto zbog publike, a i zbog faktografije, dodati da u tom istraživanju koje je radila Fondacija za otvoreno društvo o stavovima francuskog javnog mnjenja prema proširenju, je takođe se pokazao jedan podatak, a to je da je trećina ispitanika rekla da, odnosno najveći broj ispitanika je rekao da uopšte ne smatra da će proširenje imati ikakvog uticaja na njihov život i da im to u tom smislu ne smeta. Prosto kada se dodatno raščlanilo istraživanje, pokazalo se da je manji broj od ovih 60% koji se pominje, onih koji smatraju da će proširenje imati uticaja na njihov svakodnevni život. U svakom slučaju to je negde, mislim, i bio povod da i u Briselu se neke debate otvore. Ne tako davno je napravljena okrugli sto koji je razmatrao obe teme, znači percepcija Evropske unije u zemljama Zapadnog Balkana, ali i percepcija Zapadnog Balkana i proširenja u zemljama Evropske unije. I Mirjam Ferran iz Generalnog direktorata za proširenje je sumirala rekavši da znanje jednih od drugima nije dovoljno. Prosto i Evropska unija, odnosno i zemlje članice negde stavljaju do znanja da je situacija takva da je veći komunikacijski napor potreban i sa te strane. Pa tako je, da. Dragan je to već pomenuo. Ako pričate ovde sa nekim na ulici, za većinu ljudi prva reakcija će biti čemu uopšte proširenje, zašto o tome razgovarati. Većina ljudi to shvata kao neku vrstu uvoza problema, shvata to u kontekstu problema sa radnim mestima, uvoza jeftine radne snage i sličnih stvari. I vidi se iz ovog istraživanja koje smo pomenuli da se podela na one koji su za i koji bi prihvatili ideju prijema Zapadnog Balkana zapravo poklapa sa onom podelom ljudi koji su protiv evropskog projekta u celini, koji, dakle, te dve grupe su na neki način se poklapaju jer
se zapravo pokazuje da postoji jedan širi problem poverenja u funkcionisanje Evropske unije i funkcionisanje evropskih institucija, što naravno nama koji imamo aspiracije da uđemo u članstvo ne olakšava posao, ali pokazuje i da postoji možda ipak jedan manjak liderstva čak i kod onih koji se predstavljaju kao proevropljani, jer verovatno se nikakva krupna promena u celom ovom procesu neće desiti dok ozbiljni političke snage jednostavno nestanu iza toga i pokušaju da tu idaju odbrane pred svojom populacijom. Kad će se to desiti, to je vrlo neizvesno i hoće li, vidjet ćemo. Ova debata ministara spoljnih poslova je pokazala, kao i pripremni dokument Borelove službe, pokazao da postoji vrlo dobra dijagnostika. Ja sam bio na neki način prijatno iznenađen opisom problema, gubitkom uticaja. Vrlo dobro su svesni tamo šta se zapravo dešava na Balkanu i kakvi su rizici za Evropsku uniju. I tu se kaže zanimljiva stvar, da bi integracija Zapadnog Balkana u Evropsku uniju bila odlična investicija, vrlo isplativa investicija, sa vrlo malo troškova zapravo finansijskih i ekonomskih, jer ekonomija Balkana predstavlja samo 1% evropske ekonomije, bi moglo da se obavi taj posao, a sa velikim političkim, strateškim, geopolitičkim dobitima, jer bi se pokazalo da Evropa ima sposobnost, ako nigde drugde, onda bar na svom kontinentu da rešava probleme i da zatvara nekakva krupna pitanja. Hvala puno, Dušane. Za nas, ja sebe i dalje uvrem u novinare, iako sam na poslu komunikatora već neko vreme, to i dalje ostaje izazov u smislu da mi smo najavi negde ove debate pomenuli Brussels bubble, taj čuveni briselski krug koji sigurno nije lako probiti, kao što očigledno nije lako da teme koje dolaze sa ovog regiona prođu u mainstream medije, a da nisu teme koje smo imali u prošlosti i koje srećom više nemamo, odnosno koje se odnose na neke krupne političke i druge sukobe. Ja bih sada otvorila prostor za pitanja, ukoliko ih ima, ili komentar, s obzirom na to da imamo kolege iz medija, naravno, ali imamo kolege iz civilnog sektora, tu su kolege iz delegacije takođe, ukoliko ima, izvolite. Meni se čini da nešto čujem, ali... Ono što je, dok ne stigne pitanje, u svakom slučaju utisak je to da se za nas koji imamo više godine i više iskustva u radu medija, to izveštavanje stranih kolega sa ovih prostora značajno promenilo i na jedan drugi način, ne samo brojčano prosto. Sada biroji većih agencija imaju samo jedno predstavništvo na Zapadnom Balkanu. Mediji u Zapadnoj Evropi su takođe u nekoj vrsti krize i ne samo materijalne, nego i krize identiteta u suočavanju sa novim digitalnim medijima, tako da mlađe generacije novinara sada imaju mnogo ređe prilike u suštini da sretnu kolege koji dolaze iz evropskih zemalja ovde kod nas, što je negde nedostatak, prosto zato što svaka razmena iskustva vodi ka daljem nekom učenju i profesionalizaciji, bez obzira na to što je taj toliko veliki broj stranih novinara na našim prostorima, to svi dobro znamo, bio prvenstveno zbog raspada bivše zemlje i sukoba. Utoliko bih voljela da se danas zahvalim i Marioni Đorđu, prosto oni su predstavnici neke mlađe generacije koja na drugačiji način radi, čini mi se i malo samostalnije, prosto u smislu da su proaktivni i da iza njih ne moraju da stoje neminovno velike redakcije, ali iskazuju interesovanje za prostor na kome su, odnosno gde su došli i koji na taj način ne samo oni bolje upoznaju, nego upoznaju i javnosti svojih zemalja o tome šta se tu dešava. Ako bih ja mogao samo nešto da dodam na tu. Ja mislim da sličan problem se vidi u samoj Evropskoj uniji. Ovde, ako se ne varam,
pre jedno 7-8 godina bilo jedno 1200-300 akreditovanih novinara, sad ih je nešto samo 700 i nešto u Briselu. Dakle, to ne znači da je zanimanje u zapadnoj Evropi, u članicama Evropske unije, za Evropsku uniju manje, ali to pokazuje da se sama struktura, pojam, čak poimanje svrhe novinara promenilo. Naravno da jedan deo tih novinara koji su ovde u Briselu mora da radi i za internet sajtove i tako dalje, ne samo za listove i televiziju i radio. Ali jasno je da mi novinari smo doživjeli jednu veliku promenu i pitanje šta je uopšte naša profesija, naravno legitimno se pojavljuje, moramo dobro razmišljamo o tome. Mnoge kolege ovde u Briselu, mnogo je mladih novinara, dolaze iz zemalja gde su listovi, televizije, pa i internet sajtovi u dosta velikim ekonomskim škripcima, nema para i oni recimo moraju da rade, vidim kolega Đorđe isto tako bio freelancer pa je radio za nekoliko tezgi, kako se to kaže u srpskom, stringeri. I oni jednostavno ovde u Briselu i kad bi izveštavali recimo o tom ministarskom sastanku koji je bio za nas jako važan, a mislim da je zaslužio više pažnje zaista nego što je dobio u evropskim medijima, oni jednostavno moraju da vode računa o tome šta zanima njihovog gazdu i njihovu čitalačku publiku. I otud, ja mislim da i to je jedan od razloga koji pokazuje da je to jedno tržišno u stvari ne samo opredeljenje, nego i razlozi koji teraju te ljude, te naše mlade kolege, da u suštini gledaju šta je to probitačnije za njih, šta je to što će dati, poslati redakcijama, da ima šanse da sprođe od njih, od toga zavisi kako će biti plaćeni, tako. A Zapadni Balkan, to baš u ovom trenutku očigledno nije tema. Ima drugih tema, ne samo COVID, nego i ekonomska kriza, da li će Bajdenova administracija mnogo brže oporaviti ekonomski Ameriku, a Evropa zaostati. Šta Kina radi? Kina ima veliki skok u proizvodnji, jer to je ono što, naravno da to su životni problemi koje mnogo više zanima. Ali, ako smem, da kažem da moram da se usudim da branim francuskog predsjednika Macrona, ali mislim da je pomalo neopravdano da se samo govori o tome da je francuski predsjednik Macron bio protiv proširivanja. Ja mislim da je on u 2-3 navrata od njegovog čuvenog govora na Sorboni i posle objašnjavao vrlo tačno, vrlo analitično zašto misli da se cijel taj proces mora promeniti na bolje. To je ono, mislim, što je bila suština svega i evo, juče je upravo Savet ministara Evropske unije usvojio novu metodologiju pregovora o članstvu za Srbiju i Crnu Goru. To je ključna stvar koju je Macron u ostalom predložio i to je prihvaćeno. Iz početka sa mnogo zadrške. Zašto? Zato što je, ako ta metodologija proradi, onda se može desiti da se napravi jedan proboj u samom procesu proširivanja tako što će zemlja, ako odradi zaista neko poglavlje, i to su takozvani klasteri, znači grupe poglavlja zajedno, srodnih, ako to odradi, on automatski dobija pravo da čak politički predstavništvo bude njeno unutar institucija Evropske unije, ali ono još mnogo važnije, da može da ima pristup fondovima koji do sada nikako nije imala pristup, osim kad postane punopravna članica. I to je ono gde se vidi da kaže da moraju i građani i narod unutar Zapadnog Balkana znati osetiti šta je to. I treće, znate, ja ne mogu da ne spomenem to da je Macron rekao, slušajte, jesu Rusija i Kina prisutne i Arapske Emirati i Turska na Zapadnom Balkanu, ali gde smo mi? Oni investiraju gde smo mi. Gde smo mi? Politički, ekonomski, kulturno, nema nas. To je to bilo. Sad, evo, ovaj najnoviji primer gde smo dobili, Srbija dobila
veliki, zaista izuzetno povoljan zajam Evropske unije za izgradnju železnice, Beograd, Niš i posle Severna Makedonija. Ja mislim da je to prvi konačni ozbiljan dokaz i to je imalo odjeka. I tekako imalo odjeka u javnosti na Zapadnom Balkanu. To je prvo ono nešto što je zaista opipljivo. Ne samo kad Kinezi naprave most preko Dunava ili autoput, to je nešto što je tako. Tako da mislim da ne treba tako paušalno ocenjivati koje zemlje, kako, zašto. Ja mislim da će vreme malo sada, ovo vreme koje dolazi, morati da natera te voditelje unutar Evropske unije u institucijama i u vladama da iskristališu svoj stav i mišljenje o tome da zaista ne mogu više pustiti taj Zapadni Balkan da bude zapušten. Eto, hvala, to je samo. Hvala vam. Samo jedna mala napomena. Mi smo ovde pomenjali najpre ja, a potom i Dušan na istraživanje koje se odnosilo na ispitivanje francuskog javnog mnjenja iz prostog razloga što je ono prošle godine relativno je novo, a ja moram da priznam da sam pokušala da, a inače nije samo problem koji postoji u Francuskoj, nego i u svim zemljama Evropske unije. Ono što se ovde možda više percipira i zašto je više to istraživanje objavljeno, to je i tradicionalno dobri odnosi koje Srbija ima sa Francuskom, a ja sam pokušavala da pronađem na Eurobarometru, s kojim sam inače dobar prijatelj, poslednje istraživanje o stavovima javnog mnjenja u Evropskoj uniji o proširenju i utvrdila sam da su sva ta istraživanja u suštini dosta stara. Prosto nisam pronašla neko novije. Ono što je činjenica to je da nije namera bila da raspravljamo po zemljama, nego prosto da pokušamo da sagledamo kako naše kolege, odnosno kako se Zapadni Balkan, gde se sada nalazi u evropskoj štampi i u krajnjoj liniji kako naše kolege izveštavaju, jer ja uvek volim da istaknem prosto mi jesmo Evropa, nema potrebe da potvrđujemo taj neki deo, nego da prosto se tako negde osjećamo i ponašamo u svim profesijama. Tu bi sad mogla da ide još nova serija pitanja u smislu kako kolege iz evropskih, mislim, kako se ocenjuje taj njihov rad, ali mi sad to više nemamo vremena. Ja bih još jednom pitala da li imamo neko pitanje iz auditorijuma koji je na Facebooku i ovde kod nas na Zoomu ili komentar. Ako ne, ja bih vam se zahvalila. Mislim da je dobro da o ovim temama razgovaramo kako god delovalo sada da je Zapadni Balkan, najpre Srbija, potom Zapadni Balkan, jako daleko od tog nekog momenta integracije u Evropsku uniju. Mi na projektu mislimo da je bitno da teme koje su u vezi sa Evropskom unijom budu prisutne i među kolegama novinarima, a automatski i u javnosti. Zašto? Zato što vrlo često je kod nas ta tema, inače se Evropska unija pominje desetinama puta svakoga dana u vestima, samo predstavljena iz političkog aspekta i ne navodi građane na neko dublje promišljenje. Prosto, ako smo već u Evropi, a država jeste rešila da krene putem evropskih integracija, onda se trudimo da nešto malo više građanima to i približimo. Hvala svim našim današnjim panelistima. Drago mi je da smo uvezali danas Beograd, Brisel i Veronu. Nadam se da ćemo na sledećim debatama imati prilike da to bude još više evropskih gradova, a iznad svega se nadam da ćemo biti svi u prilici da putujemo i da ostvarimo kontakte uživo širom Evrope. Hvala najlepše još jednom. Hvala Marina i srećno. Prijatno. Have a nice day. Have a nice day.